Aha. A, oła nie ma. Kogoś, chyba wystarczy. Ja mam a poczniesz nie mać, ja na uspię. A sam już musimy to razać, my to sobie pochwalić. Nešto pohvatu ovo su vježbice koje treba uraditi. To nije pohvalno, to je sve pa ne, da bi naučili. Ćemo ih ostaći. A počnite me snimati kada mi krenje ofe. A niko nije tu kada sam tri za izme. Koga je brinac? Aha, prvo lemelicu, rastopi leguru, primakni pumpicu, usisa. Evo, to sam pomaknula. Dobro, jesu li svi probali da razume ovo? Nisu? Čekamo da svi to uradi. Muamere, rekli smo 3-4 dovoljne.